Veliki pozdrav svima, moje ime je Olivera Miškić, bavim se network marketingom i danas bi da vam skrenem pažnju na drugu važnu grešku koju pravimo svi mi kada nismo uspešni ili kada ne postižemo uspeh kakav smo hteli. A to je da okrivljujemo nekoga ili nešto za to. Pa nam je kriva zemlja u kojoj smo se rodili, pa nam je kriva politička situacija, pa nam je krivo ovo ili ono, ima novca, nema novca i tako dalje, ali sve je to gubljenje energije i vremena. Kada shvatimo da smo i kada stvarno to osetimo i doživimo da smo mi odgovorni za naš život, samo mi, i da smo mi odgovorni za naš uspeh, onda je to tako oslobađajuće, zato što kako bismo mogli da kreiramo uspeh i da dođemo do uspeha ako nismo odgovorni? Jeste razmišljali o tome? Davnih dana Napoleon Hill je rekao pretvori svaku prepreku u uspeh i ja sam se pitala kako da pretvorim prepreku u uspeh i onda sam probala. Jer u svakoj prepreci se krije mogućnost da otkrijemo nove resurse u sebi, da otkrijemo novu snagu, nova rešenja, da rastemo. Pa ako nam nije uspeo taj poslovni razgovor, pa vidjet ćemo na koji način možemo drugačije da ga obavimo. Pa ćemo biti još uspešniji. Pronaći ćemo u toj prepreci bolju verziju sebe. Umesto da se žalite, iskoristite te strašne stvari koje se nalaze na putu uspeha i koje mi nazivamo preprekama, iskoristite da pronađete bolju verziju sebe. Nadam se da vam je ovaj sadržaj koristio. Ukoliko je to tako, pozivam vas da posetite moju Facebook stranicu, moj sajt, postavite mi pitanja, rado ću vam odgovoriti, a do nekog sledećeg viđenja puno prepreka jer samo uz prepreke se raste.